kao jako mlad počeo da se baviš modelingom, kako je to tada izgledalo sve? Veruj mi da ne mogu ni da se setim više kako je to izgledalo, s obzirom da je bilo pred tačno 10 godina. Tada sam prvi put snimio reklamu i posle toga sve je išlo nekim svojim tokom. Bio sam onako malo čudni dečko. Dobre strane su definitivno putovanja, upoznavanje raznih kultura, drugih ljudi, konekcija, veza, tog nekog života koji ne može baš svaki posao da ti pruži. Imao sam tu sreću da proputujem, ajde da kažem, kao ceo svet. Od Azije, gde mi se ništa nije svidelo, do Amerike, gde mi se sve svidelo, preko Evrope, koja mi se stvarno najviše svidela. Znači, mogu da izvojim definitivno London kao moj omiljeni grad, gde bih jako volao da živim, da radim i to je to. Najgore mi je bilo u Koreji. Nisam mogao da mrdnem, a ne da se vratim. Ostao sam tamo, to jest otišao sam na 3 nedelje, imao sam neke ugovorene poslove, međutim, granice su bile zatvorene, letovi nisu postojali, ja sam samo nadao da će se desiti neko čudo što pre i da ću se što pre vratiti. Bio sam zaštitno lice Stone Islanda, sada Dolce & Gabbana, radio sam za Versace, za Moschino, što se Srbije tiče, nema brenda za koji nisam radio. Ne mogu, verujem, ni sam da se setim više. To su neki, ajde da kažem, brendovi koji su mi bili značajni u karijeri, ali svaki brend mi nosi tu neku određenu težinu i bila mi je stvarno čast i zadovoljstvo raditi za bilo koji od njih. Brend sa kojim nisam radio, volao bih, je definitivno Armani. Znači, rekao sam sebi, radit ću ga, znači sad me korona malo zeznula, ali čim ovo sve prođe, sledeće lice čije ću biti je definitivno Armani. Najdraža revija mi je bila ova posljednja sada na januarskom Fashion Weeku u Milanu, gde sam zatvorio reviju za Dolce & Gabbana. To je stvarno bila izuzetna čast i to mogu stvarno da budem iskren, nisam čak ni sanio da će to se desi. U dobroj sam formi nekim čudom, ne znam kojim tačno. Ja sve što u životu radim, jedan kukan trčim, tako to kod mene ide. Sada sam se malo više posvetio, korona je opet bila tu, mislim da stvarno nikome nije do fizičkog izgleda, tako ne je ni meni, ali sad se vraćam jer stvarno više nema smisla. Treniram od 3 do 5 puta nedeljno. Volim jako sport, ne radim to zbog fizičkog izgleda, moram biti iskren, više volim zato što mi to neki izduvni ventil i tu se baš pronalazim. Ali treniram jako i onda mi to dozvoljava da mogu da se ponašam sa iskrenom kako god hoću. Pa idem i na boks. Obožavam boks, to je sport koji treniram, a u teretanu idem 2 puta na boks 3 i to je to. Do TikToka je došlo tako zbog nekog viška vremena u karantinu. Ja stvarno sam otkrio tu mrežu, nisam iskreno, stvarno moram da budem iskren, nisam ni mislio da će to biti praćeno, niti da to bilo ko ima. Međutim, ja sam snimio par klipova, eto tako, čisto iz dosade, to je baš onako odjeknulo. Tako da, eto me sad na TikToku. Tamo te pratim preko 20.000 ljudi, ako se ne varam. Pa da, stvarno, ne mogu, opet kažem, ljudi koji me znaju da sam ja jako duhovit i da volim da se šalim, a ono što je do sada bilo predstavljeno pre TikToka na Instagramu, to zapravo nekako moram da kažem da nisam ni bio ja. Tu smo se svi trudili da predstavimo nešto što nije, tako da je TikTok ono sve što zapravo jesi, koliko god to zvučalo dobro ili loše. Ali opet, eto, drago mi da se ti klipovi toliko sviđaju i ljudima, pošto non stop dobijem brdo poruka od ljudi, čak onako baš mi bude neprijatno u pozitivnom smislu kad me sretnu na ulici i ne kažu više poznajem te zbog neke reklame, nečeg ovamo tamo, ne kažu kao jao, ja tebe znam sa TikToka, kao jao, super. Koga volim da imitiram, pa volim definitivno Zoricu Marković, to mi je onako, tu se čak i ne trudim da imitiram, to je nekako moj senzibilitet, to sam ja. Što se TikToka tiče, baš nemam negativnih komentara, bukvalno, znači daj Bože da sam u životu imao 10 komentara i to su čisti, to čak nije bilo ni na moj račun, nego na račun tih nekih likova koje sam ja skinuo. I ovom prilikom želim da pozdravim sve gledalce Red televizije. I želim da kažem da vas pratim i da vam je sve super i da samo nastavite tako.